Ponovo smo rekorderi. Sa skoro 13.000 novo zaraženih u protekla 24 sata od posljedica COVID-a, 23 umrlih, broj novo obolelih ove nedelje je za 239% veći nego prethodne, po čemu smo trenutno prvi u Evropi. I taman kad smo pomislili da je krizni štab zaboravio da postoji, održana je sednica. I poslednje, saznali smo da su građani krivi za širenje omikron soja jer ne poštuju mere, da je pojeftinio PCR test, da je skraćeno vreme obavezne izolacije i da će se o školama odlučivati naknadno. O nekakvoj odgovornosti kriznog štaba ni reči. I da, saznali smo da je Novakov test validan, a kad je on pogledao taj mail, njegova stvar. Ana Zulkari. Broj zaraženih obara rekorde, ali to nije dovoljno da krizni štab donese konkretne mere. Skraćuje se period izolacije, razmak između druge i treće doze na 3 meseca. Pojeftinjuju cijene testova. Ostalo sve ostaje isto. Propusnice u ugostiteljskim objektima važe nakon 20 časova, bez ograničavanja okupljanja na otvorenom niti zatvorenom prostoru. Sve vrste okupljanja koje su veće su rizične. Bile danas, bile pre 5 dana, pre 15 dana, pre godinu dana. Imamo države u svetu koje su malte ne ograničile do maksimuma kretanje i sva okupljanja, pa su u goroj epidemiološkoj situaciji nego što je Srbija trenutno. I sve ostaje na odgovornosti pojedinca, onako kako je to bilo i za doček nove godine, jer krizni štab ni tada nije doneo nikakve mere. Njihovo nečinjenje stručnjaci vide kao razlog za veliki skok zaraženih. Politički deo kriznog štaba krivicu za to pripisuje građanima. Ajde malo svi da ne budemo, da gledamo u tuđem oku, da gledamo kako drugi rade, ali malo se okrenemo svi prema sebi. Svi na neki način krše mere. Mi samo molimo sve da se mere ne krše. Jer ovo je borba celog društva. Ovo nije borba ni kriznog štaba, ni vlade Republike Srbije. Današnja konferencija za novinare je vređanje zdravog razuma i inteligencije svakog čoveka, lekara posebno. Gospodin Gojković je puno pričao, a bukvalno ništa nije rekao. Predložene mere nisu dovoljne, ne sprovode se, ne kontrolišu se, u njih niko ne veruje. Srbija ovih dana podseća na jednu veliku COVID ambulantu. U kojoj se ne zna kome je teže, medicinskim radnicima ili onima koji čekaju u redovima bez kraja ispred COVID ambulanti. Danas je tek sat vremena, ali biti još jedno 2,5. To znate iz iskustva? Pošto sam zadnjih sat vremena ono pomerio jedno 10 metara. Po onom snegu sam čekala od 9 do 6 uveč. A došla sam ovde pre sat i po vremena, pa ćemo da vidimo sad kada će da završi. Meni je žena isto ovde bila pozitivna, preki dan na -5. Čekala je 4-5 sati ovde po ledu. Da ne postoji, da nisu namestili šatore neke. O COVID propusnicama koja bi važila 24 sata, a koja je tražio medicinski deo kriznog štaba, ni reči. Naravno da ih nisu doneli, zato što to nije popularno, zato što bi time oborili svoj rejting koji im je jako važan pred izbore. To niko od nas nije očekivao, a neophodno. U svim zemljama postoje propusnice koje važe 24 sata, kod nas valjda važe koliko 4 sata od 20 do ponoći, 1 sat do posle ponoći, i koja naravno niti ko poštuje, niti ko kontroliše. Osim propusnica, stručnjaci traže veći broj punktova za testiranje, otvaranje novih ambulanti i uključivanje privatnog sektora. Napominju, omikron ne treba uzimati zdravo za gotovo, jer je najveći broj zaraženih među mladima, što vrlo brzo može preći na starije kao i hronične bolesnike. Još jedan jako bitan podatak jeste, ako vi imate veliki broj, ogroman broj zaraženih u ovom trenutku i nadalje, jer će imati veliki broj zaraženih, čak i manji broj težih kliničkih slika će u apsolutnim brojevima dati visoke, velike brojeve koje će vrlo brzo zatrpati naše bolnice. A broj vakcinisanih zamrznuti na 45%, od čega je tek polovina primila booster dozu. Dok su redovi za testiranje sve duži, redovi za vakcinaciju sve su kraći. Na punktu za vakcinaciju Beogradskog sajma kažu da je danas bilo nešto više ljudi nego inače, ali su u pitanju uglavnom strani državljani. Koncerata na trgovima za Srpsku novu godinu nije bilo, ali su skijališta, kafići i restorani bili puni. Ipak mnogi su ostali kod kuće. Bio sam kod drugarice.
Koliko vas je bilo? Jeste poštovali neke mere? Pravila smo poštovali, bilo je samo četiri nas i u velikoj prostoriji, tako da nije bilo nikakvih problema. Gledao sam vatrome što je bio u Beogradu. Izašao sam u pola jedan ovde, slabo je bilo, ne mnogo. Šta misliš, šta je razlog? Pa ja mislim da je ovo, nema ništa, svi smo se zatvorili. Otkazao sam baš zbog ove situacije epidemiološke, zbog korone. Aha. Tako da nisam, otkazao sam sve planove koje sam imao. A posle sednice kriznog štaba saznali smo i da je sporni PCR test Novaka Đokovića validan i da mu je rezultat poslat istog dana e-mailom. Za sve ostale nedoumice, pokrajinski sekretar Gojković novinara je uputio na samog Novaka. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.